Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Ivan, a u ovom snimku ćemo pričati o mršavljenju bez dijete. Dijeta se smatra nekom privremenom žrtvom, neka par meseci gladovanja, izbacivanja određenih namirnica, zdravijom ishranom, sa ciljem da ona nama da trajne rezultate. Znači, to nikad nije imalo smisla. Evo radim, znači ja ću sad 3 meseca lupam da jedem manje, izbacit ću večer ili neću, ješću samo voće, ne znam šta sam sve čuo, idiotizam. Znači ovo samo navodim kao primere koje ne treba da radite, ali sve u svemu, vi ćete 3 meseca tako raditi ili ja, nije bitno, i očekujem da ćemo posle ostatak života mi da budemo zgodni. Pa i ne ide baš tako. Što se tiče mršavljenja, poenta jeste da mi imamo stil života koji daje telu način da ono može funkcioniše, znači da je u balansu što se tiče nutrijenata, to je hranljivih materija, da nema nigde da preliva, na primjer sa šećerima i tako dalje, i samim time da telo neće praviti ogromne rezerve. Ako imamo opet i balans hranjivih materija, naš telo će moći da ima jak imunitet, imat ćemo puno više energije, znači pored imuniteta mislim i na zdravlje i tako dalje, i tu ima puno benefita, ne samo što se i osjećamo bolje, nego izgledamo bolje. Kad izgledamo bolje i sa drugima funkcionišemo bolje, utiče na mozak, utiče na raspoloženje, stvarno na nenormalnu količinu stvari utiče ishrana. Ovu ishranu držim već 3 godine i nisam se ugojio. A znam tolike ljude koji smršaju po 20 kila i brže nego ja sam 20 kila smršao za 3 meseca, i šta se onda dogodi? Počnu da vrate se na staro, što je opet prouzrokovalo njihovu gojaznost, a to što je prouzrokovalo njihovu gojaznost, to oni neće da prihvate, to je uglavnom neka njihova navika. Mnogi ljudi vole da jedu kasnije i da jedu šta? Glupost. Ja volim da jedem, ja jedem u 1 uveče nekad, ali znam da je to što jedem, to su hranljivi materijali, proteini, minerali i tako dalje, znači to neće napraviti telo samo to. Kada pričamo o samoj ishrani, treba da pogledate sve činjenice, imate na mom sajtu puno korisnih saveta i puno ideja kako možete da olakšate sebi to. Ako hoćete zaista da smršate, onda morate da uvedete navike koje će za ceo život da vam funkcionišu, za ceo život da vam budu tu, i naravno vi morate da budete doslednji njima. Ne možete jednom nedeljno da se hranite zdravo, ne možete jednom mesečno, znači morate da odredite da, na primjer, 6 dana u nedelji se hranite zdravo, 1 dan nedeljno da možete raditi šta hoćete. To već može, to i ja radim. Nemojte da mislite da sam se sad ja odrekao iz svega i svačega, ja volim picu da jedem, ja volim pljeskavicu i tako dalje. Jeste nezdravo, znam, ali jednom nedeljno mislim da nije toliko strašno, i opet ja, na primjer, gledam da to što je puno šećera jedem oko podne, a ne kasno. Nadam se da vam ovaj snimak pomogao. Možete u deskripciji snimka da pročitate moj sajt, moju stranicu, i da uzmete i da pogledate oba. Jako bi me interesovalo šta bi želeli da pogledate, koju bi sledeću temu hteli da obradite, a ako vam se ovaj snimak svidao, idite na moju stranicu, ostavite mi like, napišite mi nešto da znam šta ste mislili o ome, i takođe možete da mi subscribe-ujete se na kanal, jer ja planiram da nastavim da izbacujem ove videa. Ovo je drugi video u ovoj nedelji, tako da bit će sledeće nedelje još 2 videa, pa ako vam se svidelo ovo, što vam se ne bi svideli ostali. Ništa, to je to, pozdravljam vas, ćao! Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Ivan, a u ovom snimku ćemo Nećemo mi to.